evo veče pali svice, ceo svet te sklapa trepavice. Pas mi reče, dobro veče, pas mi reče, dobro veče. Kako ste lepotane? Kako sam? Moja stvar, kako sam? O, Paton, izvinite, a kako ste vi? Pa ne znam ni ja kako sam nađe med, ali nije bio na slobodi. Zatvorili ga pčele u duplju, pa ne samo da čuvaju stražu, nego nikom ne daju da prijeđe. A jadni med čami i vene u tamnoj duplji i uzdiše i miriše. O, kako miriše, vi čujete? Da zanimljivo, kako ste vi? Ma kako sam, nisam nikako, umorno, Lija me naterala da brojim šumsko cveće. Da, kad ja moram da brinem o svemu. Jo, što ste lijepi danas, a kako ste? Savršeno, spremam se u provod. Kakav provod? Gde je provod? Kod bliske mi Lije u dalekoj šumi. Na pileću čorbicu. La la la. Jeli, a šta se ti tu vrtiš? Kako ste? Pa kako da dozvolite, pa ja sad s dopuštenjem Paun, kad nekog pitam kako ste, red je da bi se odgovorio kako ste vi. I onda? Pa onda ja kažem, eto, baš sam izveo repu šetnju, a oni kažu, divno vam stoji prekrašanje. I onda? Onda sam ponosan jer ja sam Paun i rep mi je sve na svijetu. Kako mi stoji? Pa, kao svakom Paunu. A šta ti još radiš u životu, osim što šetaš rep? Pa tako izgledam. I ništa više? Pa to mi je dovoljno. Koliko ja vidim, tebi rep u stvari ničemu ne služi. Kako molim? Pa, ja repom teram uve i komarce, a ti? Pa ja pokažem ga drugima da se dive. Kako vam to nije jasno? I nikad ti ne dosadi. Pa dešava se. Aha, dobro, šetaj rep do 10. Hoću vrlo rado. 1, Da? 2, Da? 3, Da? 4, Da? 5, Da? 6, Da? 7, Da? 8, Da? 9, 10. Je li ti dosta? Izvinite, mogu bi ja još malo? Dobro, još do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Je li sad dosta? Pa ako ja mogu još malo. Odlično. Pošto je do sad lepo izgledao, neka sad nešto korisno radi. Nešto mi je vrućina. Hladi me malo. Čuo si me? Da. Ajde. Da? Tako. Da? A ja ću da dremnem. Da? Laku noć. Laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja svi pod obraz